Udruženje slepih i slabovidih Sveti vid uspešno je okončalo prošlu godinu uprkos finansijskim teškoćama. Sprovedene su mnogobrojne edukativne i sportske aktivnosti i humanitarne akcije, a pružena je i materijalna pomoć članovima. Najveću podršku udruženje dobije od lokalne samouprave, ali očekivanju nove raspodele sredstava. Prema planu za ovu godinu potrebno je izdvojiti novac za redovnu isplatu zarada radniku koji odnedavno obavlja administrativne poslove. Mi se trudimo svake godine neke novine dovedemo, ali opet vam kažem, sve to zavisi od financija. Gledat ćemo da opet nešto interesantno, da opet se izdvajamo od nekih drugih organizacija. Znači, uvijek se trudimo da stvarno ispoštujemo prvo naše članstvo, da budemo čujeni i viđeni u gradu, da nas ljudi cene poštuju kao normalne ljude, znači aktivne, vredne, poštene, to nam je cilj. Trenutno potrebe su velike. Ovih dana samo dolaze plaćaju članarinu, overavamo knjižice za povlašćenu vožnju, u vezi ovih lokalnog saobraćaja prevoza, znači to su te, znači na neki način mi radimo kao servis ovih meseci da to odradimo za naše članove, onda ustaljena praksa. Početkom februara Udruženje slepih i slabovidih Sveti vid obeležit će treću godinu postojanja i rada.